Fudbaleri Slobode će odmeriti snage sa ekipom iz Bogatića na stadionu koji je poneo ime po velikanu srpskog i svetskog fudbala. To daje još veću dozu odgovornosti da se u istoriju upiše prva zvanična pobeda na stadionu Radomir Antić. Drago mi je što mogu da kažem dobrodošli na stadion Radomir Antić. Pre svega to je jedna divna vest koja je inicijativa za svaku pohvalu koju je grad usvojio i to je najmanje što možemo da uradimo za našu legendu, tako da s ponosom mogu da kažem dobrodošli na stadion Radomir Antić. Početak prvenstva je jako težak, tako da nema opuštanja, jer iako se radi o ekipi koju baš i ne poznaju, Užičani znaju da moraju igrati maksimalno motivisano ukoliko žele da sva tri boda ostanu u gradu na obali Đetinje. Ono što o Mačvi iz Bogatića znamo, to je sigurno da su ljudi dosta toga uložili u ovom prelaznom roku i organizaciono upravi i igrački i kadrovski i mislim da imaju najviše ambicije u ovom prvenstvu, tako da im je to baš nezgodan protivnik za prvo kolo. Sigurno je da mi nećemo da se predamo, to samo kažem ne alibija radi i opravdanja, nego da kažem da nas čeka jedan izuzetno težak posao u prvom kolu. U ekipi Slobode je i ove godine spoj mladosti i iskustva. Iza igrača je naporan deo priprema, pa sada svi sa nestrpljenjem čekaju da prvenstvo počne. Atmosfera u ekipi je stvarno odlična, da kažem fenomenalna. Ovi momci što su došli sada su se uklopili u sistem i rada i ponašanja. Što se tiče same utakmice, da kažem, nama će mnogo značiti što se publika vraća. Jer ovdje je stvarno jedna mlada ekipa sa nas par iskusnih igrača, tako da će publika nam davati vetar u leđa. Činjenica da prvi put igraju na stadionu koji je dobio ime Radomir Antić i kod igrača izaziva duboko poštovanje. Želja za pobedom time je još veća. Pa da, obavezu i daje nam još jedan veći motiv. Samim tim svi znamo ko je bio Radomir Antić, ne treba trošiti reči na tako čoveka, tako fudbalera i na kraju krajeva trenera. Tako da imamo obavezu, ali samim tim i motiv više. Utakmica Sloboda i Mačva iz Bogatića igra se u subotu na stadionu Radomir Antić. Početak je zakazan za 19 časova.